neobične rase pasa. Ne izgleda kao pas iz bajke, već kao pas iz noćne more. Bull Terrier je rasa poreklom iz Velike Britanije, nastala u 19. veku ukrštanjem buldoga i terijera. Prvobitno je stvoren za borbu pasa, ali je kasnije selekcijom pretvoren u snažnog, izdržljivog i izuzetno upornog psa. Njegova glava u obliku jajeta i sitne, kose oči daju mu pogled koji mnogima deluje hladno, čudno i gotovo neprirodno. Iako izgleda zastrašujuće, Bull Terrier je inteligentan, energičan i veoma vezan za vlasnika, ali zahteva iskusnu ruku, jasna pravila i dosledan odgoj. Nije pas za svakoga, pogotovo ne za neaktivne ljude. Zanimljivo je da je Bull Terrier poznat i kao pas gladijator u odelu klovna, jer može biti tvrdoglav i ozbiljan, ali i izuzetno razigran. Njegov izgled ili se voli, ili se ne zaboravlja. Zapratite naš kanal.